stisni. Tako, pumpaj sad. Pumpaj, Mikice, pa pobog. Pumpam. Šta pumpaš, tri moji? Da ne lajem sad. Pumpaj, ajde. A pumpam, pa možda vam je crevo zapušeno. Novo crevo zapušeno. Pa da. Izlazi napolje. Izlazi napolje, idiote. Uvati se za sisicu, a ja ću da pumpam, ajde. Moj si celu nedelju prošlu slobodno, treba si da budeš u naponu snage. To moram ja da pumpam. Ili ide nešto? A ne ide. Kako ne ide, bre, idiote? Gdje je taj majstor Hranislav što mi ovako fino popravi auto pa da imam u čemu sina da ženim? Gdje da mu postavim par pitanja? Nako! Pucaj, tata, odmah! Pa, nemoj, prvo malo diplomatije. Čekaj, tata, čeka nas matičar. Uzet ćemo drugi auto. Uzet ćemo drugi auto. O, sad često sklekova ovdje da praviš. U ovom autu sam se ja ženio. U ovom autu ima da se ženiš ti, sine Stojadine. To je bila žena tvoje pokojne majke, Stojadinke. Kako se to krstite, ba? Halo? Kako se to krstite? Ostav! Haj ponovo! Tvoje pokojne majke, Stojadinke. E, sad je dobro. Bežemo. Ja mene neko ovdje pravi budalom, a? Ne. Ne? Ne. Pa, jesi juče bio mali debeo? Jesam. A jesi li sad visoki mršav? Jesam. Neko mene ovdje pravi budalom. Mojte, molim vas, Čekaradenko, to sam ja, vaš učenik. Miroslav. Mikica, pa Čekaradenko. Miroslav, ja. Ma Miroslav, sine. Joj, kako vrijeme leti. Je li ima godinu dana da se vrši? Evo, u junu, 6 mjeseci. 6 mjeseci? 6 mjeseci. 6 mjeseci? A već u struci. U struci. A, svaka čast. E, to je bila generacija, yes. A ne... Halo, halo, tišina, haj primi. Odruči. Priruči. Idemo, Kozaračko, hop! Ama dovezu auto najnormalnije. Kod Slavka nije bilo termina, gužva, ovako. Ja kažem, ajde zamijeni mi akumulator, stan, napravi toka. 50 eura mi je uzeo čovječ. 20 akumulator, 20 kablovi, 10 ruke, ajde dobro, šta ćeš, 50 eura, te ja ne žalim, sina ženim, jeli, šta ima veze, ajde 50 eura, ama nismo izašli na ulicu, prvi onaj ležeći policajac, ja ne znam ono ljudi ko ono postavlja, majke moje mile, on je bum, ode akumulator gore u haubu, zapališe se oni kablovi, a iskoči, baci se preko oni, jedva sam ja to jarane uzga, jedva sam ugasio. Pa kad sam ja vidio, niti on zamijenio kablove. Ostao najstari akumulator, rđa, ja vidim na njemu. Joj, Hranislave, oko ću ti iskopat. Ama meni nije do mene. Taj auto, pa on je rat prošao. Bombardovanje, bez ogrebotine. I sad, da radi kretena, umre. O, dragi moj, Stojadine. Ma nema, stari, ovo samo krv može oprati, samo krv. A, Mikice, platit ćeš ti meni, ovo. A, platit ćeš mi, Boga. Uzo me plaćeno, nedelju dana. U sred februara, kad je sezona svadbi. Aj, ovaj ludak, bre, došao mi u po jedan dan na brzinu sa nekom štopericom, viče, gala mi deres, ima pištaljku, duva u pištaljku. Hoće, kaže mi, meri vreme za koliko mogu da promenim kablove. Pa ne, ja ne mogu da radim pod pritiskom. Ne mogu, ne, nisam nikad mogu, eto tako, nikad sam mali bio. Kad mi razredna kaže, ajmo, imajmo još 5 minuta, ja gotovo, ja se porališam. Ne mogu da završim pismeni. Majstri... Možda sam nešto pogrešio, ali to je šta je, brani, slazite? Pitaju me za neke poklone i koverte mi neke daju. Kakve poklone? Ne znam, kad će biti ovo moje gotovo? Pa ne može danas, Branislave sine, ne može danas, više da je svadba. Ne može da, šta je važno? Danas je važno da poklone odneseš u nus prostoriju, a koverte meni, sve. Ajde. Da Boga, eto. Radenko Medenica. Mi smo ga zvali Radenko Medicinka. On je predavao nama fizičko u školi. Po ceo dan je licka od tog Stojadina i, znate, jednom sam, eto da se našale malo, Deksi i Šelmi napisao i na Stojadinu ne perimo. 2 sata ih je napucao medicinskom. A inače, on je divan čovjek. Retko fin profesor. Šta je sad ovo?
Opet neko ubacio lažnjaki. Joj, kakvi smo ljudi, kakvi smo ljudi. A tu si, debeli, a? Kako ćeš mi sad 450 sklekova i 800 trbušnjaka u komadu, a poslije ćeš da namjestiš akumulator u moju stojadinu, da mi se dijete ima gdje ženit. Jasno. Kad nalaže tradicija porodice Medenca. Jasno, jasno. Nemojte, profesore, molim vas, pa ja sam u školi bio oslobođen fizičkog znanja. Pa sad ću te ja osloboditi život. Tata, matičar javio da odlazi. Neću više, nas čeka. Kaže da nađemo drugu budalu. Pa nema druge, moram te odrobijati. Ne, ne, pa što ne kažete da vam treba matičar? Pobogu. Jel nam treba matičar? Pa, dobro, razaptite malo tu zastavu. Sada ćemo da pristupimo činu venčanja. Da li ti, stojadine Medenica, uzimaš ovu ovde prisutnu Jugu Hrnjak za svoju zakonitu suprugu? Da. Da, dobro, bravo, bravo, aplauz, dobro je, dobro, dobro. Da li ti, Jugoslava, uzimaš ovog ovde? Ama, mladeća? Normalno, čovječe, da uzima, hajde malo ubrzaj. Dobro, dobro, proces. Dobro, hajde, poljubite se, mladenci, završavamo, dobro. Ne, sine, znaj! Harmonika! Halo, što čekaš? Kitty! Kitty!